Pevačica Milena Vučić je putem društvenih mreža obelodanila da je završila na onkologiji nakon što je samo inicijativno otišla na pregled dojki. Milena je otkrila da je otkriven benigni tumor. Samo saznanje da postoji promena me je iznenadilo. Imala sam sreću što sam na osnovu svoje intuicije uradila pregled. Po prirodi nisam plašljiva osoba, ali sam ovog puta prvi put osetila strah, kaže Milena Vučić i dodaje: najveći mir mi je ulio doktor koji me je pregledao potom, Nikola, sestra i majka. Pripremila sam se, zakazala intervenciju i otišla na odmor sa Nikolom i decom. Taj period mi je bio potreban da se opustim i vratim sigurna i opuštena sa puta. Vučićeva je puštena sa klinike, ali se još uvijek čeka nalaz koji će potvrditi da je sve u redu. Sve što se meni desi, mislim, lako ću rešiti. Ja sam jaka, mogu sve. Važno mi je bilo da znam kakav je postupak zbog dece koje su navikle da provode vreme sa mnom. Međutim, doktor mi je objasnio da intervencija kratko traje, da ću ubrzo moći normalno da funkcionišem. Hvala Bogu i bilo je tako kao što je rekao, priča Vučićeva i dodaje: ne mogu reći da je to što se meni desilo strašno. Teško su mi pale priče koje sam čula, a dešavaju se ženama. Nikada ranije nisam lično upoznala osobe koje imaju ozbiljne intervencije, pa sam smatrala da je meni lako. Nakon uspešno obavljene operacije, Milena je uz osmeh apelovala na važnost redovnih pregleda. Bilo bi dobro da se više edukujemo, budemo pažljivi i odgovorni prema sebi. Ne treba paničiti, ali treba biti prizeman i biti nežan prema svom telu i zdravlju. Očigledno je da je svaki redovan pregled jako važan, završava pevačica.